šta da početi da sviram vrlo rano, tako da imam neki osjećaj da sviram od rođenja. 4 godine se bavim tim instrumentima. I evo do dana današnjeg još mi nije padalo na pamet da nešto menjam u svom životu. Njega je uzeo Boki Milošević nešto da svira sa njim. Oduševljen je bio njegovim talentom. A međuvremenu mu je otac kupio Hammond orgulju. Laza je za 6 meseci tako napredovao da nisam mogao da prepoznam tog dečka. Ja sam odmah uočio da je pre svega inteligentan i izuzetno muzikalan. I ta njegova muzikalnost koja se zaista izdvajala na jedan poseban način, tako da je imao apsolutni sluh i mogao je svaku melodiju koju čuje da odmah ponovi. To je vrlo retko, jer takav talenat je ipak rezervisan za najizuzetnije umetnike. I Laza, s vremena na vreme, kad god se vidimo, jao, kad ćeš da me ubaciš u grupu Smak, ovo, ono. Onda sam ja Točku i Zoranu rekao da ima jedan mlad dečko koji svira klavijature, koji bi nam odgovarao. Pa ja i dan danas smatram da je Lazar Ristovski naš najveći klavijaturista pop, rock, fusion, jazz, rock žanra i da svi mi njemu dosta dugujemo. Laza kao jedan od najbitnijih ljudi u mnogim karijerama, jer je svirao zaista na toliko ploča da to gotovo teško izbrojiti. Je nama značio kao stariji brat koji je znao vrlo dobro da nas usmeri. Mi smo znali šta hoćemo, a s druge strane on nam je davao jedan potpuni drugi smisao. Naročito ti live koncerti sa Lazom, to su bili nezabrani jer on je bio izuzetan muzičar, instrumentalista, a mislim da za grupu, kao grupni svirač je bio neprevaziđen. Mislim da je ladno mogu da svira bilo gde u svetu jer je stvarno bio takav kapacitet. Jer Lazino sviranje Hammonda je bilo najekspresivnije moguće sviranje koje sam ja vidio čak i mnogo kasnije posle. Nije to bio taj trenutak u kom sam ja bio kao klinac, nego to je sublimacija svega onoga što nosi sviranje Hammonda i posvećenost muzici, jedna velika harizma koju taj čovjek ima. Malo ljudi kao što je Laza, on je jednostavno ono što kažemo ljubav prema muzici, kod njega se ta ljubav pretvarala u zvukove. Po tome on je jedinstven i jedini i kao tako ga ja volim i tako ga pamtim. Po povratku iz Moskve krene priča o tome kako ne bi bilo loše da nešto zajedno uradimo. I ta ideja se rodila tada, 85. 6. godine. I tako, to je tinjalo nekih 10 godina. Početkom 90-ih su se stekli uslovi da mi to zajedno i napravimo. Znači, počeli smo jednu numeru da radimo kod Laze u studiju, to je numera koja zatvara taj album, zove se Bulevar 1994, po godini nastanka. Nju smo radili na drugačiji način od ostalih kompozicija. Slušali smo elektronsku muziku koja je nastajala do tada,
od početka 70. godina, pogotovo nemačku elektronsku scenu, Kraftwerk, Tangerine Dream i slično, i izleteo je taj bulevar. Znam da je Lazo uvek hteo da ide korak ispred vremena. Stalno je nabavljao nove instrumente. Jedno vrijeme je imao kod kuće studio. Kod kuće na Novom Beogradu. Da bi kasnije taj studio preselio na Košutnjaku gore. I znam da sam ga u nekoliko navrata posetio u tom studiju. Već je to bilo pretrpano opremom i klavijaturama. I mislim da je među prvima nabavio i neke, ne synclavier, nego imao je emulator. IM PPG. Tako, imao je PPG, to je bio prva klavijatura sa tim sempliranim zvukovima. To su bili orkestri, to su pucale sa svih strana, zvuci su pucali. Puno tih zvukova je odštampano na tim nekim pločama iz tog vremena. Ali bio je jedan, nedavno mi je neki prijatelj poslao jedan snimak. To je bio snimak iz nekog beogradskog kluba. Kada su jam session radili Miki Petkovski i Lazo Ristovski, svirali su zajedno neki ludi session. I na kraju je se tu našla neka akustična gitara i ja sam uleteo, znači trio. I onda su iz zezanja krstili taj trio Ski, jer svi završavamo sa prezimenima na Ski. I trio Ski, znam da su se zezali i nedavno sam dobio taj snimak. To je nešto neverovatno, mislim, taj session je nešto neverovatno. I ta strast prema muzici u tom vremenu nekom je upravo napravila tu ju scenu onakvom kakvu je i danas pamtimo. Suština sa Lazom kao pouzdanim saradnikom je bila u tome, prvo, naravno, izvrstan instrumentalista, drugo, vrlo kooperativan i treće, izuzetno vredan. I zato i stoji to da je on snimio ili učestvovao na snimanju oko 2000 ploča. Od toga su neke kompilacije, neki su zajednički, to jest albumi drugih ljudi, ali on bio jedan od onih majstora koji ti rešavaju gomilu problema. Laza treba da bude sretan i zadovoljan da je bio među prvima koji su dobili epitet čovek zvani orkestar. Što je nama tada rock muzika kao takva bila nekakva generacijska religija, sve se pratilo. Izlazio je časopis Jukebox gde su izlazile jednomesečno liste najboljih instrumentalista u onoj bivšoj Jugoslaviji. Laza je već tada bio broj jedan klavijaturista u zemlji, tako da je bio bog kao. I znam da je tamo negde iza horizonta Laza i da misli na nas isto onoliko koliko i mi mislimo na njega i da upravo te dve reči govore sve o njemu. Mi smo jako bliski bili, zapravo ja sam bio oduševljen kao i svi drugi njegovim načinom sviranja, njegov osjećaj za muziku, posebno njegov osjećaj za Hammonda koji je u njegovim rukama bio jedan instrument koji može puno više nego kod drugih koji su ga svirali. Za mog prijatelja Lazu Ristovskog svi kažu da je imao predivan osmeh. I taj osmeh jeste bio deo njegove komunikacije i druženja sa ljudima i on je na neki način sve vas prihvatalo se jednostavno kao prijatelje, kao ljude s kojima je želeo da razgovara i od kojih je želeo da čuje. To neko opušteno druženje i zabava koju smo mi imali u tom studiju je ostalo i do samog kraja. On nikad nije posustao, nikad nije prestao, uvek je bio nasmejan. Laza je jedini roker koji je imao Porsche. Znaš šta, možda sam ja kriv što je uopšte nastao taj turbo folk i sve. Što? Zato što sam ja počeo prvi da snimam narodnu muziku uz pomoć kompjutera.